Gubitak ljudskih života u saobraćajnim nezgodama ostavlja velike posljedice po društvo, a posebno na porodice stradalih. Nažalost, ovog trenutka u našoj zemlji ne postoji sistemski organizovana psihološka podrška žrtvama, porodicama žrtava i učesnicima u saobraćajnim nezgodama. Agencija za bezbednost saobraćaja prepoznala je značaj kreiranja jedinstvenog programa rehabilitacije, čijom primjenom bi se pružila preko potrebna psihološka podrška svim ovim kategorijama. Na ovaj način hoćemo da podržimo, da pružimo podršku svima onima kojima je podrška neophodna, a sve u cilju uspostavljanja jednog sistema. Uspostavili smo besplatnu liniju 0800 085 087. Svi koji imaju posljedice saobraćaja nezgode mogu pozvati ovaj broj, zakazati psihološko savjetovanje koje može biti lice u lice u 4 najveća grada u Republici Srbiji, ali može se zakazati i savjetovanje koje će biti telefonsko ili online. Saobraćaje nezgode ostavljaju velike posljedice po čitavo naše društvo, po porodicu, po okruženje, po prijatelje, po komšije. Svako ko je doživeo i najmanju saobraćajnu nezgodu zna o čemu govorimo. Saobraćajna nezgoda sa materijalnom štetom, kada samo imamo štetu na automobilu, izaziva određeni vrstu stresa. A kamoli saobraćajne nezgode koje se dogodu sa povređenima ili sa najtežim posljedicama u saobraćaju sa smrtnim ishodom, tako da smatramo da je neophodno da uspostavimo sistem. U realizaciji ovog projekta važna je uloga Društva psihologa Srbije. Mi smatramo da je ovo nešto najvažnije što se u posljednje godine desilo, jer ovako širok nivo podrške nikad nije bio dostupan. Znači, ranije je postojala neka podrška i pri domovima zdravlja i u bolnicama i tako dalje, ali to je sve mali broj ljudi. Mi sad pričamo ovde o ogromnom broju pogođenih koji bi zaista mogli da se mere u hiljadama, koji bi mogli da se jave. Vidjet ćemo naravno kako će to funkcionisati sve, ali za jednu državu ovako nešto jako važno, jer saobraćajne nesreće, odnosno nezgode, nažalost neće prestajati, nego je to jedna kriza koja neprekidno traje. Da, sve veći broj automobila na malom prostoru i onda se to i dešava. Kako je vaše mišljenje? Da li će ljudi u početku vrlo, vrlo, vrlo često koristiti ovaj broj ili će još to biti neka barijera? Mi očekujemo da će prve nedelje sada da se javi dosta ljudi, a onda da će to malo onako prosto utihnuti. Međutim, ukoliko novinari budu stalno ispod svake vesti, kao što se to radi za suicid, ponavljali telefon, vrlo je moguće da ćemo imati konstantan broj ljudi koji će zvati. Što znači da su vaše očekivanja pozitivne? Naše očekivanja su pozitivne i zavise naravno od pomoći novinara. Kada je reč o bezbednosti u saobraćaju, i ovog puta nije izostala podrška Uprave saobraćajne policije. Podaci i prekršaji koji smo otkrili u ovih 30 dana su poprilično zabrinjavajući. Otkrili smo preko 13.800 prekršaja. Od tog broja imamo 207 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. 55 vozača je zadržano zato što su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci ili alkohola sa 1,2 promila alkohola više u krvi. Imamo 28 vozača koji su prošli na crveno svetlo semafora, iako im je prolazak zabranjen u zonama škola. Ovo sve govori da i dalje imamo učesnike u saobraćaju koji nemaju obzira prema drugim učesnicima u saobraćaju i kojima stradanje u saobraćaju izgleda imperativ. Nažalost, moramo sve te učesnike da što pre isključimo iz saobraćaja i unapredimo bezbednost saobraćaja i bezbednost dece. A evo šta kažu oni kojima je ovaj projekat i namenjen. Cilj čitavog ovog projekta, ovo je prva faza gde postoji SOS call center na koji ljudi mogu da pozovu. Sljedeća faza je formiranje sajta gde ćemo imati analize, stručne tekstove, neke upute koje će biti za okruženje. Imaćemo snimke roditelja i porodica gde će možda drugima to pružiti neki komfort da nisu sami i da nisu jedini u čitavoj toj situaciji. Ja bih poručila svima kojima je potrebna podrška da nazovu ovaj broj. Javit će im se iskusni psiholozi koji će im pomoći, a broj je 0800 085 087.